Jedna zahvalna stvar, naravno u zavisnosti od kolege ili partnera s kojim igrate ili s kojim redite, ne redite kakav komad redite. Ja nekako mislim da u pozorištu se mnogo više razmišljam o tome šta radim. Izuzetno poštujem pozorište, znam koliko je to ozbiljan i zahtjevan posao i volim ga. Dovoljno da ne bih baš radio sve i svašta, tako da i izbor partnera, teksta je jako bitna stvar, pa tek onda da li je to mala forma ili nije mala forma. Mala forma je zahtevnija možda malo zato što ili imate dva ili tri glumca koji su nekako non stop kao mi, osuđeni jedan na drugog i onda je vrlo bitno da taj ping pong koji ide da se nekako loptica uvijek daje u pravo vreme, ako već moram da koristim te žargone, tako da je zanimljivo. Pa dobro, ja sam imao sreću da sam rastao s Basaru, jer imamo čak i nekih drugih veza. Tako da ja Basaru znam bukvalno od malena i poznajem ga jako dobro. Bilo nam je divno, zato što je on to napisao, pa je zvao i rekao, imam nešto od tebe, ti pet se odigrate, to možda bude super, ne treba niko vama da režira. I ja sam to pročitao, bilo mi užasno duhovito. Iako koliko god je duhovito, je u stvari jedna kritika. I to je ono što mene u stvari najviše zanima, jer ja više ne mislim da je vreme da moramo samo da zasmejavamo narod, mislim da moramo nešto ozbiljnije da pričamo. Tako da, koliko god to jeste duhovito, to je u stvari vrlo ozbiljno skeniranje jednog dela društva. Pa ja sam svašta pričao o tome, pa nema, mislim, kako kažem, ko god želi da priča, ko želi da bude pošten prema sebi, ne može da kaže ništa lepo. Mislim, su stvari grozne i da će biti sve groznije. I mislim da je nekako krajnje vreme da se probudimo i malo počnemo da pričamo o tome. Ne da bi dizali bune i ne znam šta, nego da bi tim ljudima koji o tome razmišljaju, to jest tim ljudima koji o tome ne razmišljaju, da bi ih nekako probudili i stavili sebe u neki drugi plan. Mislim da su to ozbiljne stvari koje se tiču obrazovanja jedne nacije, ali mislim da u većini političara i danas, pa i onima pre, verovatno to ne odgovara da se nekako obrazuju narod i da pričaju o stvarima koje su bitne za njihovo uzdizanje kulturno, jer onda će mnogo lakše baratati tim narodom koji ne zna ništa ni o kulturi, ni o pismenosti, ni o tome kako izgleda život tamo negde i tako dalje i tako dalje. Tako da, to su opasne stvari koje služe za to da bi se ti ljudi na vlasti zadržali što duže. Kada igrate sa ovakvim predstavama po unutrašnjosti Srbije, kako vam se čini, kakvo je stanje u pozorištima? Da li ljudi iz unutrašnjosti vole i da li imaju naviku da posećuju pozorište? Pa vole oni, mislim, kako vam kažem, kada idete u neke manje gradove, onda se vjerojatno lepe na imena. Pa onda naravno i dođu, ali kad god odete tamo da shvatite koliko stvari nema događaja, koliko ti ljudi tamo nemaju ni sredstava, ni ti želje možda, ni ti volje da se bave pozorištem. Ne svi naravno imaju puno izuzetaka, ali kažem da sam obišao sve gradove u Srbiji da ima neka sala i znam, mogu da kažem da poznajem situaciju, tako da nije da nema ljudi, nego nema šta im se ponudi. A to ima veze sa ovim što sam pričao malo preko toga, koliko je stvari potrebno i koliko neko želi da ulaže u neku kulturu da bi se nešto desilo, ne bi li svi postali malo bolji i normalniji.